Među učesnicima 6. Međunarodnog sajma naoružanja i vojne opreme, čiji pokrovitelj je Ministarstvo odbrane, našlo se i preduzeće Prva Iskra Namenska. Ove godine fabrika iz Bariča, prema rečima direktora, na sajmu učestvuje sa zavidnim referencama i proizvodnim rezultatima u oblasti vojno-namenske proizvodnje. Zahvaljujući upornom radu, angažovanju svih zaposlenih, kompanija Prva Iskra Namenska proizvodnja se pozicionirala u ovom delu Evrope, a možemo slobodno reći i u celoj Evropi, kao stabilan, siguran, kontinuiran proizvođač i snabdevač vojnih industrija mnogih zemalja sa eksplozivom koji odgovara međunarodnom standardu, bilo to američkom MIL standardu, ruskom GOST-u, našem standardu opštenarodne odbrane itd. I pored svih poslovnih uspeha u proteklom periodu, kao najveći uspeh direktor ističe očuvanje firme i proizvodnih kapaciteta. Zahvaljujući tome, prevashodno znači sačuvanju kadrova, mi smo ušli u obnovu kapaciteta i pri kraju smo obnove kapaciteta za proizvodnju heksogena i oktogena. Zahvaljujući toj obnovi, još bolje ćemo se pozicionirati u svetu i bit ćemo jedna od veoma retkih zemalja koje ima te kapacitete. Sve okolne zemlje su zbog tranzicije i tako dalje jednostavno uništile svoje kapacitete, faktički više ne proizvode, tako da smo se pozicionirali veoma dobro, što nam daje perspektivu da u buduće budemo još bolji i da će stabilnost poslovanja naše kompanije apsolutno biti osigurana u budućnosti. Jedan od važnijih poslova u ovom trenutku jeste i realizacija ugovora o transferu tehnologija sa Azerbejdžanom, navodi direktor. On se odvija apsolutno korektno, poštujemo rokove, naplata, što nam dodatno daje sigurnost i zahvaljujući tom ostatku dohotka, odnosno profitu ostvarenom na taj način, taj profit ulažemo u obnovu kapaciteta i to će nam omogućiti da budemo još bolji i tako dalje. Istovremeno nudimo te tehnologije i u druge zemlje i očekujemo uskoro i još dobrih pozitivnih rezultata što se tiče transfera tehnologije. I ovaj sajam je bio dobra prilika za razmenu iskustava, stručnih informacija i uspostavljanje saradnje sa inostranim firmama.